Ej, pozdrav Teori, evo nas ponovo snimamo Minecraft, tu smo svi. Znači imamo server gdje sam ja admin, gdje smo mi admini, stvari, šta smo već, šta ne znam ja. Evo malo se slikamo. Samo za naše fanove. Da, ovo su sve naši fanovi. Svi nas prate, gledajte koliko ih ima, svi skaču. Evo ljudi. Ništa, šta ćemo da radimo danas? Neću ovaj snimak snimati, čekaj, buterić mi. Dobro. Šta ćemo da radimo? Šta radimo? Ne. Gle ovo je. Gle ovo. Gdje baš uvediš neki se bore, ja im nešto i... Ja ih jebem. Evo, pozdravljaju vas. Pozdrav YouTube. Pozdrav od YouTube-a. Sad ću čekaj. Klip možete da pogledate na Serbian kanal.